od kad je krenula nagradna igra stalno učestvujemo i imamo dosta metalac posuđa što smo dobili od Grand Cafe. Pa sviđa mi se, nema šta, mi kafu i tako pijemo, a onda još kad nešto dobijemo što da ne. Svekrva to malo više od mene, više skuplja bodove, ali dobro, a ja malo to šaljem i zovem i tako skuplje bodove. Bodove sam unosila preko interneta, nije bilo teško, malo mi je ispočetka bilo nejasno, ali sam nazvala tamo informacije i sve su mi objasnili. Učestvovat ćemo u nagradnoj igri i već imam skupljeno 30 bodova, moram posle da naručim i tepsiju. I ove godine vidim ti siguran dobitak. Pronađite jedinstveni kod u unutrašnjosti promo pakovanja Grand Cafe Gold. Prijavite se na www.grandcafe.ba i unesite kod. Sakupljajte bodove i zamijenite ih za unikatno metalac posuđe koje vam stiže na kućnu adresu. I miris i ukus i siguran dobitak Grand Cafe.